A mi dalje pričamo o posledicama koronavirusa, ali iz ugla onih koji bi da putuju. Da li su moguće nove restrikcije za putovanja i kako je prošla korona, letnja sezona? Pitamo naše gosta, to je direktor Jute Aleksandar Seničić. Gospodine Seničiću, dobar dan. Hvala vam što ste ovde. Evo, moram da vas pitam, ova sezona je završava se uskoro, letnja. Da li očekujete da bi moglo da bude nekih novih restrikcija kada su u pitanju granični prelazi i ulazci u druge države? Pa ja se iskreno nadam da neće do toga doći. Za sada informacije koje dobijemo sa ovih nama najznačajnijih destinacija govore u prilog tome da negde do 20. septembra, 1. oktobra ne treba očekivati neke značajne restrikcije. Imamo, naravno, situaciju da pojedine zemlje revidiraju liste zemalja koje se nalaze na tim takozvanim zelenim, narandžastim i crvenim listama. Pa eto, ovde je preneta informacija da nas je Kipar sada svrstao na tu crvenu listu, što znači da ljudi koji nisu vakcinisani moraju da rade dva dupla PCR testa. Međutim, to se ne očekuje zaista kad je reč o Turskoj, Egiptu, Grčkoj, Bugarskoj, Hrvatskoj, Crnoj Gori, Albaniji. Dakle, te zemlje za sada ne razmišljaju o takvom nečemu i niti su protokoli menjeni u poslednjih 15 dana. Negde krajem avgusta i Evropska komisija koja prati ovu situaciju će dati svoje preporuke kako da to izgleda u buduće kad je reč o putovanjima. Ja se stvarno nadam da posle svega onoga što smo proživjeli prošle godine do početka ove sezone, da ćemo ipak ovu sezonu privesti kraj. Sad, jedna od zemalja koja uvode treću dozu vakcine jeste Srbija. Verujem da će biti i drugih zemalja koje će to uraditi, baš i one zemlje u koje odlaze državljani Srbije. Da li verujete da bi to mogao da bude novi uslov za ulazak u određenu zemlju? Pa vidjet ćemo. Ja pretpostavljam da one zemlje koje prihvate tu treću dozu vakcine da će postaviti to kao jedan od olakšavajućih okolnosti i uslova za ulazak u te zemlje. Potpuno jasno, ja mislim da je sada svima već potpuno jasno da cela Evropa, generalno ceo svet ide u pravcu toga da svi oni koji su vakcinisani će imati privilegije i kad je reč o posetama nekih kolektivnih centara kao što su muzeji, utakmice, koncerti, sportska dešavanja generalno, pa i kad su putovanja u pitanju. Dakle, mi već sada imamo situaciju da u zapadnoj Evropi, bez obzira što možete ući sa vakcinom ili PCR testom, da biste boravili u nekom objektu, hotelu, restoranu, u zatvorenom prostoru morate imati negativan PCR test ili dokaz o vakcinaciji. Dakle, oni koji su vakcinisani i koji nastave u tom pravcu da negde tu sveopšto odgovornost prihvataju na svoje leđe, oni će imati svakako privilegije. Dakle, treba biti odgovoran, paziti na to sve i ja se nadam da će i ova treća doza vakcine doprinuti tome da polako stavljamo pod kontrolu. E sad, ono što je interesantno u tom slučaju koji ste sada pomenuli, da će negde biti možda neophodan PCR test ili potvrda o vakcinaciji za ulaženje u neke kulturne institucije. To se, recimo, meni desilo ove godine u Hrvatskoj. Vakcina koju sam pokazivala, nisam mogla da uđem nigde gde sam želala iz razloga što nije usklađena sa standardima Evropske unije. To je malo nelogično, ali sjetite se na početku ove godine, odnosno ove sezone, negde u maju mesecu kad su krenuli ti protokoli, bili su jako zbunjujući. Imali smo jedan dobar deo zemalja Evropske unije koja nije prihvatao ni jednu dozu vakcine koja nije u one četiri koje svi znamo. Dakle, nisu prihvatili rusku, odnosno Sputnik vakcinu i kinesku vakcinu. Međutim, umeđu vremenu su ti protokoli obnovljeni i onda su prihvatane te vakcine za ulazak u zemlju. Ali vrlo često ćete naći situaciju da sada, recimo, možete ući u Francusku, u Austriju i sa kineskom i sa ruskom vakcinom, ali ukoliko ste sa tim vakcinisani, ne možete bez PCR testa boraviti u hotelima, biti u restoranima, posetiti muzeje i tako dalje. Bez obzira da li je usklađena ta vakcina? Bez obzira. To je prosto na neki način spušteno na nivo vlasnika objekata i sada imate situaciju da, recimo, u Beču u određenim hotelima prihvataju sve vakcine, a u nekim hotelima prihvataju isključivo one koje je preporučila Evropska komisija. Dakle, ja se nadam, kao i cijela ova situacija, na početku je bilo jako konfuzno, pa smo došli do nekih protokola koji su relativno jedinstveni, malte ne identični. Ja se nadam da kako vreme bude odmicalo i da ova pandemija neće toliko dugo trajati, da ćemo ipak ustanoviti nekakav pravila i da znamo kako možemo i šta možemo da očekujemo. Kako je protekla ova sezona za Srbiju? Prošle godine je korona negde pogodovala turističkim radnicima u Srbiji. Kako se odrazilo ove godine? To je diskutabilno sa koje strane posmatrate. Dakle, jedan deo, da, u pravu ste, dakle, veliki broj ljudi je boravio u Srbiji, plašeći se i u nemogućnosti da izađe iz Srbije. Dakle, imali smo u tom
trenutku negde krajem sezone samo recimo Egipat, Tursku i Albaniju da smo mogli da putujemo. Sve ostalo je bilo zatvoreno. Crna Gora tek negde u septembru prošle godine uz neke uslove je bilo otvoreno. Dakle, veliki broj ljudi je boravio u Srbiji. To je svakako pomoglo i taj ogroman broj vaučera koji je prošle godine podeljen, negde preko 240.000 vaučera, što je pomoglo svakako na lokalu tim u malim sredinama i ovim centralnim najznačajnijim destinacijama u Srbiji da ipak mnogo bolje rade nego što su očekivali. Nije to bilo dovoljno da se predupredi oni troškovi, oni problemi koji su nastali nedolaskom stranih gostiju, ali je svakako pomoglo da se preživi. Drugi segment tržišta, gde su turističke agencije, prevoznici, dakle, oni apsolutno nisu radili više od godinu i po dana. I jako je teško da ova sezona je prosečna sezona, dakle, nije onako dobro kako smo svi očekivali. Dakle, njihove troškove od prošle godine nije mogla ova jedna sezona da nadomesti? Apsolutno ne, to je nemoguće. Mi pretpostavljam da i vaši gledalci znaju da turističke agencije nisu dobile nikakvu vrstu bespovratne pomoći, kao što su to dobile naše kolege prevoznici i naše kolege hotelijeri. I bit će jako teško posle 2 ili 3 meseca rada u jednom obimu posla koji nije ni 50-60% od onoga što smo radili u 2019. godini obezbediti novac da se živi dalje. Dakle, nova zatvaranja septembar, oktobar, ako se to desi, a najavljuje se prema epidemiološkoj situaciji, može dovesti zaista u egzistencijalni problem jedan ogroman broj turističkih agencija. Ako znamo da su agencije iz nemogućnosti da se realizuju te aranžmani izdala veliki broj zamenskih vaučera, putovanja koje su ljudi trebali da iskoriste tokom ove godine. I tu imamo jedan onako apsurd svoje vrste da je samo 50% do sada iskorišćeno tih zamenskih putovanja. Rok za povraćaj novca je 1. januar. Da li je to bilo možda problema kada je reč o tim? Pa manje više, znate kako, kad god imate neku takvu situaciju, tu ima problema. Dakle, bilo je i agencija koje su dosta nesavesno poslovale, menjale cene, menjale neke uslove, ali s druge strane bilo je i objektivnih problema da objekti koji su zadržali naš novac nisu ove godine želeli da rade. Dakle, novac je ostao, a mi nismo mogli da ih iskoristimo. Dakle, bilo je zaista sa svih strana različitih okolnosti koje su nove. Dakle, ovakva situacija do sada nije bila i snašli smo se onoliko koliko je to bilo moguće. Problem će predstavljati povraćaj novca u januaru mesecu, obzirom da kažem, teško je zaraditi za 2 meseca sve ono što ste propustili za godinu i po dana. S druge strane, veliki deo novca će ostati u inostranstvu. Mi imamo već Italiju koja je produžila taj rok do 2023. za povraćaj novca. Vrlo glasno se priča o tome da će to uraditi i ostale turističke zemlje, Španija, pa čak i Hrvatska, Grčka, Bugarska. Dakle, mi moramo da pratimo situaciju i da se nadamo da ćemo i mi usaglasiti te odluke sa Evropom. Ali neko od putnika ima pravo da zatraži svoj novac ukoliko želi u tom trenutku ili ne, može uredbom, samo da bira ne, druge aranžmane? Uredbom Vlade Republike Srbije je to rešeno za sve uplate koje su bile do 15. marta prošle godine. Dakle, za sve ostala putovanja važi zakon o turizmu i ukoliko putnik ne može da putuje, on će dobiti novac u roku od 15 dana. Međutim, za ta putovanja bilo ih jako puno, jer smo imali jednu fantastičnu sezonu 2019. godine i po toj inerciji su ljudi uplaćivali naravno i 2020. godinu. Dakle, preko 240.000 zamenskih putovanja je izdato, negde oko polovine realizovano. I nas očekuje jedan značajan iznos novca da vratimo. Taj novac očekivati da će nam vratiti partneri iz inostranstva posle jedne sezone koja je bila i u svim zemljama dosta loša, nije realno. I mi, osim nekih sudskih sporova, teško da ćemo moći od tog novca doći. Dakle, moramo da pratimo situaciju, da vidimo i da nađemo neko rešenje. Ja se nadam da će biti sluha i kod državnih organa, da se nađe najbolje moguće rešenje i da ljudi ne ostanu bez novca. Jer veliki bankrot, odnosno bankrot velikog broja turističkih agencija, bez obzira na osiguranje koje oni svi poseduju, će dovesti u problem i osiguravajuće kuće. Dakle, pokrenut ćemo jedno klupko koje će biti teško jako da se zaustavi. Ove godine, nažalost, požari i u Grčkoj i u Turskoj i putnici iz Srbije su se zadesili tamo u tom trenutku. Kakva je trenutna situacija? Imate li informacije? Ima li još naših turista, recimo, na Eviji? Pa, interesantno je da ima, dakle, ali sad ću objasniti i kako. Dakle, u tom momentu zaista Nevi je buknuo požar koji se ne pamti. Dakle, takva veličina požara u Evropi nije zadesila nijednu državu. Pre svega Nevi je najveće drugo po veličini ostrvo, jedno od najvećih ostrva u Grčkoj, drugo po veličini. 1/3 ostrva je bila zahvaćena požarom, ali najveći deo požara je bio u tom predelu šuma. Dakle, on je u jednom trenutku zapretio da uništi mesto koje je jako poznato turistički, da naši
gosti najviše vole da borave taj pevki. Gosti su evakuisani i tu moram da pohvalim naravno kolege iz turističkih agencija, vlasnike agencija, ali i predstavnike koji su na licu mesta pomogli da svi bezbedno napuste pevki, da i svoju imovinu i sve one stvari koje su imali sa sobom, a naravno da se sačuvaju ljudski životi. Najveći broj ljudi je izmešten na drugu lokaciju i tu moram da napomenem da to nije... Samo, pošto imamo još malo vremena, pitanje je da li ti ljudi imaju pravo da se žale zbog toga što se desilo i da im se prati novac? Ne, nažalost, nemaju pravo, nemaju osnova, a ovog trenutka je situacija potpuno stabilna i već imamo nove goste koji su došli na Eviju. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Hvala vam. A vi ostanite uz N1, slede najnovije vesti, pa se vraćamo i počinje naša tema dana, pričamo o Afganistanu.